Dobar dan, dobrodošli u novi video. Danas sa vama Milica, promoter za lepši i srećniji život u Kanadi. I to ne bilo kakav promoter, nego volonterski. To mi niko ne plaća, a vi svi znate koliko ja hvalim Kanadu. Današnji video škakljive teme. Opet znam da ću da izazovem lavinu komentara i sigurno više onih negativnih nego pozitivnih. Ali pišite. Tema današnjeg videa je 5 stvari koje sam ja izdvojila po sebi, a najviše po vašim komentarima koje dobijam i ljude sa naših prostora balkanskih koje srećem i koje slušam. Znači 5 stvari, top 5 na koje se žalimo, koje nam ne odgovaraju, manje nam se sviđaju, ne volimo, da ne iskoristim neku baš grubu reč, u Kanadi. Tako da krećemo u putovanje, a vi ćete pisati u komentarima šta o čemu mislite. Idemo. Mesto broj 5. Inače, ovo niko nije komentarisao, ovo je moja zamjerka. Znate da ja uvek kažem u Kanadi da volim, ne da volim sve, ali da mi se sviđa da je Kanada dobra zemlja. Zato sam i stavila na mesto broj 5, na najniže mesto, zato što ja još uvek ponekad mi zasmeta. Navikla sam se recimo nekih 80%, ali mi još uvek ponekad zasmeta i to bih radila. O čemu se radi? Pušenje ne na javnim mestima, nego u parkovima, plažama, restoranima i ostalo sve gde mi Balkanci pušimo. Navikla sam se, mi u kući ne pušimo, deca nam ne puše i smeta im dim, stvarno se žale uvek. Čak i kad vozimo kola, ako su deca sa nama, ne pušimo zato što se žale, smeta im i poštujemo. Ali ponekad, znate kako kad se ode u kafanu, ajde ovdje imamo nešto približno kafani, nije baš kao kafana na Balkanu, ali je približno, pa bi malo uz piće i da pušimo. Ili u restoran, naravno, kad završimo, jedemo lepo, onako super, naručimo kafu, dezert za kraj i onda bi sad mi da upalimo cigaru. Bilo da li je u restoranu ili na terasi restorana. Ne može. Ne da država. I to mi eto ponekad fali, ali ništa, skupi se, izađe ispred pa se vrati. Izađi napolje, malo se skloni sa strane, pa opuši i vrati se. Što i jeste. Neki su ljudi došli koji su nepušači, koji su, deca isto ne vole dim, kao i moje deca što ne vole, pa zašto sad neka pametna Milica da se nađe i sad u sred restorana da upali cigaru i da ih sve tamo zasmrdi i da njima pokvari doživljaj i to jelo i sve ostalo. Ja znam da ljudima stvarno koji su nepušači i koji su ostavili cigare da njima još više smeta duvanski dim. Kažem vam, nekad mi zafali, nekad bi vrlo rado palila, ali šta ću, navikla sam se. Navikla sam se 80%. Isto tako, u svim parkovima, šumama, gdje god vidite da je park i da ulazite u šumu, da šetate, ne smijete da pušite. Ako vas uhvate, pišu vam kaznu. Mislim da je $500, nisam sigurna, ali nije mala. Može da se plati, ali zašto? Tako je isto i na plažama. Na plažama isto ne može se pušiti. Znate kako sam ja i Barijana, odeš na Adu Ciganliju, pa šta ćeš, sedneš na peškiri i upališ cigaru? Neće, ljudi su došli porodično sa decom, jednostavno neće da se dime, da ide dim od cigara u njih. Isto važi i za marihuanu, iako je ovdje legalizovana, isto piše svuda nema pušenja, nema vape i nema pušenja marihuane. To je znači stavila sam na 5. mjesto, niko mi to nije pisao u komentarima, ali sam stavila na najniže zato što se ja nisam skroz navikla. I eto da kažemo da mi to nekih 20% smeta u Kanadi, da ne volim eto što ne može da se puši, pa bar neki restoran da ima izuzetak ili neka terasa restorana. Ne može. Tako da, to je 5. mjesto. Beri grožđe, čupaj travu, beri grožđe, čupaj travu i tako sve u krug. Mesto broj 4. Na mestu broj 4 je mnogo se radi u Kanadi. Koga god da pitate naše kako je, teško. Mnogo se radi. Mnogo se radi, mora da se radi, jer ne može da se živi ako se ne radi. Prvo pitanje u kojoj zemlji na svetu može da se živi, a da se ne radi. Mislim, jedno ako se ne bavite nekim drugim stvarima, ali opet i njima morate da se bavite i to je vid posla. Tako da biste živjeli i zaradili, morate da radite. Pogotovo kad pitate naše koji su došli recimo skorije u Kanadu kao mi, evo ja sam u Kanadi 8 godina, pa onda na niže, ajde 10 pa na niže da kažemo, svi će da kažu rade 2, 3, 4, 7 poslova.
I naši to dole prihvate. Pa ona otišla u Kanadu, ona mnogo radi. Ja ne znam što je otišla u Kanadu kad toliko radi. Ona radi 3 posla. Prvo da se razumemo. Ja sam radila 3 posla. Radila sam 3 posla da bi ta 3 posla imala ukupno sati kao da radim jedan puno radno vreme. I to morate da znate. Ja mislim da čovek puno radno vreme može da radi maksimalno 2 posla dnevno. I to može da izdrži 3 meseca. Znači da radi 16 sati i da spava 8 i ne znam dokle će da izdrži i gde će da završi. Onda, kao što kažu da ovdje ne valja socijalno, nije pokriveno, onda će sve što je zaradio potroši na socijalno. Pokriveno je socijalno, ne sekirite se ništa. Znači, ja sam radila 3 posla da bi imala, kako ovdje kažu, 80 sati na 2 nedelje. Znači, to je 40 sati nedeljno, to je 5 dana u nedelji da se radi 8 sati. Ili 8,5, ajde, pošto ne plaćaju se ovdje pauze. O pauzama će biti drugi video. Znači, ja sam radila, na jednom poslu sam radila, imala sam 4 smene po 8 sati, na drugom poslu sam imala 4 smene po 8 sati. To mi opet nije puno radno vreme i onda sam našla još neki mali poslić i odrađivala ponekad, kad je moralo. Uglavnom sam imala 2 posla i to mi sve ukupno, ta 2 posla nisu izašla ni kao puno radno vreme. Znači, 2 posla sam radila i radila sam 4 dana nedeljno. Znači, to je 32 sata nedeljno. I ja sad kad kažem ja radim 2 posla, pa mislim stvarno radim. Radi se puno u Kanadi, radi se. To je taj mit u Kanadi koliko se radi, koliko poslova i da se puno radi. Pa normalno da mora da se radi. I u Srbiji smo radili isto puno. Radila sam i više nego 8 sati dnevno, radila 6 dana u nedelji pa mi nije bilo plaćeno ništa. Fiksno sam bila plaćena. Ovdje bar plaćaju ako ostaneš duže. A samim tim, pod ovim rednim brojem 4 ćemo nadovezati i pitanje što se po meni mislim da je povezano. Kaže, ali oni u Kanadi se ne druže. Ne druže se kao mi ovdje. Prema podacima, znači istraživala sam za 2023. nezaposlenost u Srbiji je bila 9,1%, a u Kanadi 6,9%. Pa ne mogu ljudi da se druže. Ne mogu kad rade. Rade ljudi i onda... Ali ima tu i druženja. Evo da odete petak, subota, nedelja u neki restoran, to je puno ljudi, ne može da se nađe. Morate da zakažete 3 dana ranije da biste imali za taj vikend 100. I to dođu ljudi po 10, 15, skupe se prijatelji, rodbina, znači ima i to se stalno viđa. Nije istina da se ljudi ne druže, ali se ne druže na isti način kao što se mi družimo dole na Balkanu. Znači došli smo u zemlju koja je na drugom kraju sveta, gdje su ljudi drugačije odrastali i drugačije se druže. Tako da takav im je mentalitet, tako su odgojeni. Odgojeni su da idu u restorane i da tamo sede i pričaju i druže se. Nisu odgojeni da idu od kuće do kuće da piju kafu. Tako, to je bilo 4. mesto. Što se toga tiče, razbili smo mit o tome kako se puno radi u Kanadi, kako se radi 3, 4, 5, 6, 7, 8 i u nedogled poslova. Idemo na sljedeći razlog. Polako se zahuktavamo, dolazimo do razloga broj 3. Koji manje volite, smeta vam ili vam se ne sviđa u Kanadi, neću gore reči da koristim. Na mestu broj 3 je školski sistem i šta promovišu. U prethodnim videima imala sam čak i video sa ćerkom i ja sam govorila o tome da je školski sistem u Kanadi kako nivo obrazovanja u odnosu na Srbiju, jer smo odatle i došli, pa ajde i Balkan, to je sve isti sistem. Ako je Srbija 5, Kanada je 1. Od tog perioda kada sam snimala taj video do evo danas kada snimam ovaj, sam promenila mišljenje jer sam bila... Ja inače sa decom ne radim domaći od kad smo u Kanadi, u Srbiji jesam, znači ono što piše u onim postovima, Bože molim te da izađem zdrava samo dok završim ovaj domaći sa decom. Znači ovdje u Kanadi nisam radila sa njima, nekad sam Jovanu pomagala malo oko matematike i Teodori i čisto eto tako neke možda hemija da uhvatimo i tako. Međutim, Jovan je igrom slučaja se doškoluje, znači sad uči malo veće gradivo iz matematike i mogu vam reći da to nije pesma i nije bajka i nije 0 i 1 od obrazovanja. Ono je nešto što ja koja volim matematiku i ide mi to lepo i sećam se skoro svih formula još iz moje škole. Teško. Jako teško, jako komplikovano. Tako da, evo, samu sebe demantujem. Mišljenja se menjaju, naravno da hoće. Ko ne menja mišljenje? Samo
Majmun ne menja mišljenje i radi isto, da kažemo tako. Znači, eto, promenila sam mišljenje i recimo da penjem nivo obrazovanja Kanade na broj u odnosu na Srbiju 4. Recimo 4. I spoznala sam druge stvari, da im nije bitno da uče decu šta je i zašto je to tako, nego ih uče da se snađu i da sami nađu zašto je to tako i da sami nađu rešenje. Uče ih znači kako da nađu rešenje za nešto, da se oni znači snalaze u životu, a rešenje manje više i bitno ili nebitno. Znači uče ih da razmišljaju, da se razvijaju i tako dalje i tako dalje. Što se tiče promovisanja, to svi kažu, to sam videa gledala na YouTube-u, da u Kanadi promovišu razne seksualne opredeljenja. Ne samo da promovišu, nego nam od dece prave. Prvo, moja deca su moje ogledalo. Ne može niko da napravi moje dete na nešto što nije ili se nije rodio takav. Znači, nemojte pogrešno me shvatiti, ja stvarno nemam ništa protiv. Ako mene ne ugrožava i ne ugrožava nečiji život, kvalitet života, ja stvarno nemam ništa protiv toga. Ako nešto me ne zanima, nemoj me opterećivati, ti radi svoje, ja ću svoje. Razgovarala sam sa mojim decom, sa jednim pa sa drugim detetom odvojeno, znači nisu bili zajedno u sobi kada sam ih pitala. Ćerka je rekla da je imala 2 časa u osnovnoj školi. Znači za celu osnovnu školu je imala 2 časa u kojima su im samo objašnjavali šta je šta u smislu seksualnog opredeljenja, da sad ne navodim sve šta ima i kako ima. Samo su objašnjavali šta se kako zove i šta predstavlja. 1 čas, a drugi čas su radili na tome da moraju da se poštuju između sebe i da ne smeju da budu diskriminisani na osnovu toga. Da im se ne sme, da im se to uzme za razlog za bilo šta. Da to bude razlog da se krive za nešto. Znači samo da se poštuje njihova ličnost i ako te to ne ugrožava, znači naravno ispoštuj onog đaka koji je pored tebe. Ali što je najbitnije, nije to bitno samo za seksualno opredeljenje. Isto tako uče, moje deca nikad nisu bila, kako da kažem, niko ih nije maltretirao zato što su imigranti, zato što su sa Balkana, zato što su iz Srbije. Nikada niko. Znači isto kako ih uče da se poštuju seksualno opredeljenje, isto ih uče da se poštuju sve nacije, nacionalnosti i sve verske manjine i nemanjine, sve jedno. Znači, nemojte da krivite školu za nešto što nije istina. Eto. Tako mi je isto i drugo dete reklo. Čak i rekao da možda nisu imali ni 2 časa, možda pola 1 časa da su čisto objasnili na brzaka šta je šta. Eto koliko su mogli. Mislim, verovatno i tim učiteljicama možda neprijatno. Ali je više fokus na tome da se ta deca ne diskriminišu i da se poštuju. Da ne mogu da jednostavno budu zlostavljena zbog toga ako je njihov izbor neki. Tako da naša deca su gledalo nas. Sva što može se desi. Ja ne znam što nosi dan, što nosi noć, šta me čeka sutra. Ali bitno je da su dobri ljudi i da su neiskvareni, a sve ostalo je kako mora biti. Eto. Očekujem dosta loših komentara na ovo moje razmišljenje, ali to je moje razmišljenje. Mi idemo dalje na sljedeći razlog. Mesto broj 2. Ono što vas najviše buni i mene je bunilo, smetalo, nije smetalo i na kraju kad sam sedala razmislila, pa možda smo mi ovdje i manje glupi nego negdje na Balkanu. Na mestu broj 2 su porezi i takse, kako god hoćete da ih zovete, na šta god. Pa kažu onda u Kanadi, pa mi sad radimo, pa nama uzmu taksu od plate, pa onda odemo u prodavnicu, pa uzmemo, izaberemo jaja za $10. Dobro, ajde ne jaja, izaberemo televizor za $1000, pa i na to platimo taksu. I onda, eto, to su samo takse. Pre nego što nastavite da gledate video, sada kada završim pitanje, stavite pauzu i napišite mi komentar, molim vas. Ovo će biti pitanje za one koje me gledaju iz Srbije ili su imali neki radni kontakt sa Srbijom, o tome mogu da pričam uvereno, jer odatle sam došla. Koliko od vas zna šta je M4 obrazac i koliko puta u životu ste držali u rukama M4 obrazac? Stavite pauzu, odgovorite mi molim vas u komentarima i onda nastavljamo dalje video. Takse. Mi u Kanadi radimo za lupam $20 na sat.
radimo $20 na sat i mi kad zaradimo platu, onda nama od platu za taksu skinu 27,5%. Varira niže, više. Znači na taj bruto skinu nam 27%. Neka bude 25%. Ajde, zavisi koliko si zaradio. Vama u Srbiji skinu 10%. Ok. I onda i nama odbijaju za penziju, odbijaju nam za zdravstvo, za 100 nekih čuda. I to se popne na neki iznos. U Srbiji odbijaju za penzijsko i invalidsko osiguranje 5,5% od plate. Doprinos za zdravstveno osiguranje, znači ovo je za penzijsko i invalidsko. Doprinos za zdravstveno osiguranje 5,15%. Doprinos za osiguranje za slučaj nezaposlenosti 0,75% od vaše plate. Znači mi u Kanadi radimo za $20 na sat i onda mi kad primimo platu, onda oni nama skinu od poreza. Taman si radio 10 sati, da kažem $200, kad na računu 120, 150, nebitno koliko. Vi u Srbiji radite, glavnom većinom bilo je tako dok sam ja bila i uvek sam radila tako, za platu. Znači radim za 50.000 mesečno, 50.000 mi je plata. Radila 10 sati dnevno, radila 8, meni 50.000 plata, koliko god da radim sati, da li moram da ostanem, da li su potrebe posla, ne znam da li se promenilo u Srbiji, ali je vama 50.000 plata. Šta se dešava? Ja to nikad nisam držala u ruci i kad su mi davali, ja sam to samo uzela i bacila. M4 obrazac na kojima vama piše da vi radite za mnogo više para, ali oni to vama unapred skinu i unapred uplaćuju. Tako da vi nemate kontakta sa tim i onda i kažete da ne plaćate porez na platu. Plaćate isto kao i mi. Naši su veći procenti i veća je cifra, ali kad se uporedi odnos primanja i skidanja i vaših primanja i skidanja, malo nama bude lakše. Nama jeste veća cifra. Ja kad kažem da meni na svaku platu skinu $800 za sve troškove, i o tome ćemo praviti jedan video, samo dok se još malo dobro spremim, bude to dobra cifra, $800, može svašta za to da se kupi. Ali vama isto tako skidaju, znači navela sam vam procente zvanično sa interneta, eto, sa zvanične stranice, koliko se skida od plate za sve ove stavke. Što se tiče kupovine u prodavnicama, vi kažete pa ja odem i kupim hleb, kod nas je hleb, ne znam koliko je hleb, $150 i to je to, a kod vas je $3. To mu dođe onda nekih, hajde sad, $210. Da, vama su cene u prodavnicama sa taksom, nama su bez takse, pa onda kad dođemo na kasu platimo još taksu. Vama u hleb koji je $150, u tu cenu vi imate taksu 10%. A ja hleb koji je ovdje $3, kada odem na kasu platim $3. Znači, u Srbiji imaju dve takse koje su 10 i 20%. 10% za osnovne životne namirnice, a 20% za namirnice koje nisu osnovne, za restorane, za sve usluge koje se pružaju itd. itd. Znači, gazirani sokovi, sokovi koji imaju dodat šećer, što je većina, ja ne znam koji sok sad ima bez šećera, i tako dalje, da ne objašnjam. Sve što nije osnovna životna namirnica, vi plaćate 20%, ali je vama to uračunato u cenu i vi to ne vidite. Znači, vi ćete Coca-Colu da platite $300 i ona je 300. Ali u stvari Coca-Cola košta manje, a taksa je već uračunata u cenu. Tako da se tu mi u stvari ne razlikujemo, nego je vama lakše što eto, ne znate koliko plaćate taksu na svaki proizvod. Nama je lakše zato što mi imamo samo jednu taksu koja je 13%. Na osnovne životne namirnice, mleko, meso, jaja, ove normalne sokove, guste i ne znam koje još, mi ne plaćamo taksu uopšte. A ako odemo u restoran ili nešto drugo, kao što je vama 20%, nama je 13%. Isto tako televizor, vi ga platite kao nekoj ceni, mi kao po nekoj ceni, pa još odemo plus taksa, ali je to vama, znači samo vas eto možda ne boli glava i znate odmah koliko ćete da platite. Inače plaćate 20% taksu, da vam ja odmah kažem, ako niste o tome razmišljali. Znači samo želim malo da vas usmerim u tom nekom smeru, da se možda nismo zapitali šta i kako. Znači eto, ako niste do sad pregledate svoj M4 obrazac, koliko vi u stvari zarađujete, koliko mu odbijaju na godišnjem nivou ili ne znam kako već piše na mesečnom. Ja sam vidjela tu formu, kažem vam, ja moje isto nisam gledala. Sloban i ne zna šta je M4 obrazac. Misli da su počeli pred kraj dok je bio još u Srbiji da daju,
Ali stvarno nije me to zanimalo. Ja radim za toliko para i to mi je to. Tako da uglavnom nama skidaju dosta. Kad se kaže ta cifra, to jeste dosta, ali mislim kad se uporedi proporcija zarađivanja, da vama mnogo više skidaju nego što nama skidaju ovde. Tako da ajde razmislite malo o tome, eto i ko je ovde i ko je bio ovde, a sad je tamo ili kako god. Razmislite i pišite u komentarima da li se slažete sa mnom, ali razmislite, nemojte mi samo pisati komentar odmah, a malo sedite i razmislite o tome i uporedite. Znači, Srbija ima takse 10 i 20%, sve znači ima taksu, sva roba, osnovne životne namirnice 10, one koje nisu osnovne i usluge u restoranima i ostale usluge 20. Kanada ima samo jednu taksu koja je 13%, a osnovne životne namirnice 0%. Mislite o tome. Stižemo do mesta broj 1. Znači, svaki drugi komentar je u vezi ovoga šta vam se najmanje sviđa u Kanadi. Meni je kada sam došla bilo čudno, zato dok se nisam navikla, ali mi ne smeta, da kažem ne smeta, objasnit ću šta mi smeta. Znači, ne smeta mi, ne utiče na moj život, postojanje, na moj rad. Tako da sam, eto, kao vidim, a ne vidim. Znači, ne budi u meni nešto. Pre nego što krenete da pišete komentar na ovo, hoću samo da vam kažem, svaki komentar koji napišete govori o onome ko je napisao komentar. Znači, ajde da se saslušamo i da se čujemo do kraja, pa onda napišite. Može? Na prvom mestu su Indijci. Svaki drugi komentar je naših ljudi na moje videe da Kanada ne valja zato što je postala mala Indija. Slažem se da ih ima. Ima ih gde god da krenete, ima ih. Nema ih u Americi, nisam ih videla toliko koliko ih ima ovde. Da li mi smetaju? Ne smetaju mi. Kada sam došla, kažem, bilo mi je čudno, jer te njihove nošnje i te njihove na glavi muškarci što nose, jednostavno nisam videla. Bila sam, eto, znatiželjna i gledala sam ih i više iz znatiželje i eto, i primetila i ima ih, stvarno ih ima dosta. Ali ko zna koliko ima nas Balkanaca? Ne zna niko. Zato što nam se boja kože razlikuje ili koliko ima Italijana ili koliko ima nekih drugih. Mi vidimo Indijce, vidimo Kineze, jer se njihova boja kože, oblik očiju ili nešto razlikuje i vidimo da ih ima. Možda oni kada vide nas, možda misle da nas ima puno. Znači, to je tema, opet, ja kažem šta se vama ne sviđa i šta ste mi pisali u komentarima, a šta meni ne smeta i na što sam se navikla i ne utiče na moj život. Znači, na sve ove razloge sam se navikla, ne navikla, nego jednostavno ne dajem neki značaj zato što ne utiče na moj život. I mislim da svaki razlog ima svoje za i protiv. Kažu, došlo ih je puno, žive u jednoj kući po 10. Ne znam, ko nama brani da dovedemo 10 i da živimo svi u istoj kući? Neće naši. Naše kad pitaš, teško je, radi se, nema se. Samo radimo, kuća, posao i nemamo novca. Pa i oni isto rade. Njih ima svuda, znači svuda rade. Od nekih viših pozicija, od doktora do nekih najnižih. Kao što je ovdje Tim Hortons, McDonald's i to. Isto rade poslove kao što i mi ostali radimo. Ništa nisu više privilegovani. To što su oni voljni i što su oni vaspitani da se žrtvuju i da dovedu još njih 5. Nama niko ne vradi da dovedemo još njih 5. Pa onda kažu ima ih puno kad odeš na Nijagaru, puno Indijaca. Čekaj, mi imamo na Nijagari, slavimo dan rođenja Nikole Tesle. To niko ne spominje da se skupimo, 1000 ljudi bude onda. Niko ne spominje, ja sad pričam, nemojte pogrešno me shvatite zato što sam iz Srbije došla. Niko ne spominje da se diže srpska zastava u centru grada u Nijagari, da se peva, da se ori Bože pravde. To niko ne spominje. Ja kad se uhvatimo u kolo na Nijagarinim vodoponima, to niko ne spominje kad se nas 100 uhvati u kolo. To niko nije rekao. A ovo se vidi da smeta. Stvarno moramo da pogledamo i da sagledamo neke stvari. Znači, došli smo u zemlju koja je sačinjena od imigranata. Oni su tako vaspitani, odgojeni i to je kod njih verovatno podmoranje da dođu i da dovedu sve koje mogu da dovedu da žive bolje. I onda žive zajedno i zarađuju i polako se šire. Nama niko ne brani ni da dovedemo naših dok može. Znači, istina im je ulaz u zemlju kao i našima. Da li na studentsku vizu, da li na radnu, da li na neku drugu. Znači, isto i mi možemo dovesti
prijatelji, braći, kumovi i da krenemo polako se širimo. Niko nam ne brani. Ako uđu legalno, ko nam brani i zabranjuje? Ko nam zabranjuje da imamo 10 dece i da svi mi širimo? Jednostavno, ja mislim da je to odgoj drugačiji, vaspitanje drugačije, isto kao što sam u jednom od razloga spominjala, znači da je mentalitet Kanade drugačiji jer su odrasli tako, da im je kultura drugačija nego što je nama na Balkanu. Tako su Indijci odrasli u nekoj drugoj kulturi, neke druge vrednosti se više vrednuju i više se sprovode. Tako da molim vas dobro razmislite. Evo još jednom, znam da dosta vas ne voli to. Ja vam kažem, meni ne smeta. Znači svaki razlog koji sam navela meni ne smeta. Ni ovaj mi ne smeta, stvarno. Niti sam osjetila da me neko, da sam bila, da nisam dobila posao zbog nekog Indijca, da moje dete nije prošlo negde zbog nekog Indijca, da je bilo ne znam šta, nisam osjetila na svojoj koži i stvarno ne mogu da kažem. Ljudi su takvi, ima ih puno, imaju svoju neku kulturu, svoj stil oblačenja, svoj stil ponašanja. Mnogi kažu oni su nekulturni. Pa nisu svi nekulturni. Ima jedna žena koja meni radi neke lične usluge koja je Indijka, jako kulturna žena, jako lepo priča. Imamo od jednog, nebitno da ne spominjem, sada ne idem u dubinu, isto znam ženu, jako je fina i znam jako do finih Indijeca. Vidim i jako puno nekulturnih, ali vidim jako puno i nas belih, da tako kažem, nekulturnih, što ja kažem brbana, pa guraj, pa daj, pa moje, pa ja ću. Nemojte da možda smo i mi nekom nekulturni. Tako da razmislite još jedan put, kažem opet, čujte me, razmislite i onda mi pišite komentar da se stavimo malo i u neku drugu situaciju. Eto, čisto se stavite i u nečiji drugi položaj i ja kažem i ja hvalim Kanadu jer ja sam bila u Srbiji, znam kada su dolazili imigranti, kada smo ih gledali kao šta će ovi ovde ili nebitno. I kad je bilo ono nesretno vreme u Srbiji, isto znam kako su se ljudi ponašali, gledala sam sve to i onda kada sam došla ovde, pa i ovi Kanađani bi mogli da budu 100 puta gori prema nama. Nikada nisam osjetila, evo da kažem, za ovih 8 godina koliko sam poslova prošla, ljudi srela da sam jednu osobu pamtim da ne voli imigrante, generalno, sve. Ne znači samo nas sa Balkana, nego generalno bilo ko je imigrirao u Kanadu, a i ta jedna osoba koja ne voli imigrante i njeni roditelji su iz Evrope. Tako da jedino što je ta osoba rođena u Kanadi. Tako da kažem, zemlja nas je prihvatila, kako god to hoćete gledajte, ali su nas prihvatili stvarno, što se kaže oberučke, dali nam sve što daju i Kanađanima, mogućnost ko je koliko školovan, takav posao će i da nađe, koliko daje sebe u obrazovanje, bolji posao će naći i svakako zna zašto je došao i kako je došao. Tako da, eto, razmislite ovih 5 razloga. Hoću da mi pišete komentare i da mi pišete ako neki nisam navela, ako i vama smeta, pa eto, čisto da razmotrimo to možda iz 2 ugla. Vama hvala na gledanju. Nadam se da ne kažem da vas nisam razočarala, ali jednostavno ovi svi razlozi mesta koje sam nabrojala meni ne smetaju, ne utiču na mene, na moj život, na funkcionisanje moje porodice. Tako da stvarno ne mogu se žalim. I ja sam došla od negde i ja sam od negde imigrant. I ja imam drugačija razmišljenja i drugačije sam vere nego što su Kanađani. Tako da smo svi mi drugačiji i svi smo došli na tuđe i onda dajte da se poštujemo i da živimo zajedno kako možemo, naravno. Ako ti neko ne odgovara, ti ga zaobiđi, pomeri se. U ovoj Kanadi ima mesta koliko hoćeš da se pomeriš ako ti neko ne odgovara. Drugari, ako niste stisnuli subscribe, ako sam vas pogodila sa nekim razmišljanjem, vi stisnite subscribe, ako se slažete sa mnom. Imamo Facebook i imamo Instagram. Isti je naziv kao i za ovaj kanal Život u Kanadi iz ženskog ugla, pa možete i tamo isto da nas zapratite, da se družimo i ostajte dobro do novih avantura. Ćao!